bigare maka ze. Eto mi se tako igramo, nemamo struju ništa i tako se mi igramo svaki dan. I oni bi voleli da, poput svojih vršnjaka, ovakve igre ponekad zamene kompjuterskim. Ali sada to nije moguće. Mi malo igramo napoje kad je dan, a kad je noć idemo u krevet. Kako radite vi ovdje domaći po mraku? Lepo. Imamo sveću. Nema gdje da uče, treba struja, da uče da čitaju, da ovo treba struja. Ne možeš leći jer rano ni da spremiš doručak uveče, sve moraš prema sveće da radiš, teško je. Ali u vašoj mladosti bilo ovako? Nije. Bilo bolje? Malo sve jedno, pa bilo bolje. Dobrodošli u 21. vek. Hoćete da vi ispričam priču? Da, može, može. E, imao pop sluh. Ja živim sa suprugu Draganu Živković, majku Dimitrijević Ljanu i 4 deteta. Od toga mi pastorak Živković Mihajlo, pošto mi deca se vode sve na majku. On je Stepan, on je Justinir i ono je Mihajlo, a ja sam Kristijan. I mi skoro nemamo svaki svoj krevet. Mi spavamo sa babu i sa braćom. A koliko ti imaš godina? 12. A jel tvoji drugari drugi koji imaju 12 godina spavaju sa svojim bakama i... Ne, oni spavaju svaki svoje sobe. Ipak detinjstvo Mihajla i njegove braće daleko je od toga. Baš kao što je i čitava porodica daleko od svetla na kraju tunela. Zbog čega ste došli u takvu situaciju? Pa imao sam 2 smrtni slučaja za godinu i po. Da će, ako nas je ceremonijal, da se teraju kao glazbe. No, a da mi se ne bi smijelo, naravno morao sam i ja tako. I onda došlo do krize. A struje, kako ste ostali bez nje? A to... Dok mi otac bio živ, on plaćao to redo. Taj račun negde se zakitio. I kad njemu bilo 40 dana, on je došli isključen. Eto, do sad 2 godine. Do 12. decembra 2 godine. Ne može gledamo televizor, ne može igramo kompjuter, a nama to najviše znači. Dug sada iznosi 70.000 dinara, ali ne mogu da ga otplate, jer novca imaju tek toliko da prežive mesec. Kako čuvate hranu ako nemate struju, bez frižidera i... Pa, kupujemo sve koliko da može da upotrebimo, koliko možda stoji hrana, toliko. I hleb. I hleb? Da, i to imamo. Kad ne radiš, ta turi mu jel? Ništo bi nešto stavi, nema struju. I kako to uvek biva, problem sa strujom nije jedino što ih muči. Svaki dan peremo na ruke. To vam je jedini način da operete još? Tako. A se ode i oni isto kupaju u ovom istom koritu? Imaju posebno. Još jedna vaga. Ali u kadu se kupaju. Unesemo u kadu. I uzimamo od komšije jedno malo manje koritu i kupamo se. Za školu budemo čisti. Bez pomoći drugih, teško da mogu da se nadaju ikakvoj promeni. Želim stvarno od srca da pomognem ovoj porodici da u što kraćem mogućem roku dobije struju, a ne samo struju, i mnoge druge stvari, vidite u kojim uslovima oni žive. Tako da sve što ljudi dobre volje širom sveta mogu da pomognu, svaka pomoć je za ovu porodicu dobrodošla, a ja im se od srca unapred zahvaljujem. Ne nadam se u nikog.
Nisam mu niko ni tražio pomoć, ni ništa. Razmišljam kako da odužim. A radite nešto, jel imate nekog posla, nadnice, bar neke? Nemo nadnicu, ako radim dva dana u mesec, to mi je moj prihod. Od dečijeg dodatka i od socijalnu pomoć. Od socijalnu pomoć i od taj dečijeg dodatak, to deca potroše i nema ništa. Pazio je da i oni igraju kompjuter, da i oni žive normalno život.